Mnogi ne žele da se sećaju godine koje polako ne izmaku. Ipak, Tijana M nije jedna od njih, jer je 2020. donela mnogo toga. Hit pesmu Žena od sultana, naslovnu stranu u turskom časopisu, ali i mogućnost da svoju karijeru širi i van granica naše zemlje. U ovoj godini se ništa nije desilo, sve se desilo nekako, bar meni. I samo zbog te pesme koja je baš eto obeležila meni ovu 2020. godinu, ne mogu da kažem da mi je ovo najgora godina. Dala sam intervju za turske novine Sabah, tako se zovu. Na naslovnoj strani sam bila i stvarno sam bila presrećna kad su me kontaktirali, su me preko Instagrama. I ja sam sasvim slučajno videla tu poruku i onda sam prosledila broj mog PR-a da to ugovori sa njima, ako su ljudi stvarno ozbiljni, međutim bili su i meni to puno znači, srećna sam da me i njihova publika tamo vidi, tako da postoji mogućnost možda da ćemo snimiti i nešto za njihovo tržište. I pesma se čak i sada sluša tamo iako je na srpskom jeziku, što je meni baš drago. Da, odgovaram to, da. Iako je imala zakazan nastup u Švajcarskoj, novu godinu će provesti u pidžami. Najverovatnije ću provesti negde kući ili kod sebe ili kod drugarice ili sa sestrama, da skupimo neko društvo i da svi proslavimo to u nekom užem krugu. A gde je tu dečko? Nema dečka. Nema, stvarno. Tvoj osmeh je tako pa se zato i ja smijem. Nemam dečka, slobodno sam kao putista na granici. U novoj godini poželjeli smo joj zdravlje, ali i novu ljubav. To bi moglo. Moglo bi stvarno. Želim. Kako se smiješ? I tebi i sebi. Hvala, i ja tebi želim sve najlepše. Zdravlje, sreću, ljubav, eto, sve što možda se poželi najlepše. Hvala ti puno. Hvala vama.